Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u nove potrošene proizvode. Proizvode koje smo trošili u mesecu januaru, obzirom da je danas 5. februara kad ja ovo snimam. Dakle, vi ovo gledate 6. februara. Želela sam ponovo da vam podelim po kategorijama. Znate da sam u poslednje vreme počela tako da snimam potrošene proizvode, novitete, sve što se prosto može podeliti po kategorijama i tako će biti i danas. Stoga, bez duženja, pošto imam 4-3 torbe i jednu kesu, znači 4 pune kese, torbe potrošenih proizvoda, hajde da krenemo i krenut ćem kao i uvek od kategorije hrana i piće. Dosta se trošilo prethodnog meseca, verovatno je to posljedica praznika, vidim da tu stvarno imam svega i svačega, neke stvari koje do sada verovatno nisam nikada pokazala, možda u nekim novitetima, ali svakako vidjet ćete ih u nastavku. Hajde da krenem od prve stvari koja mi viri. Ovo je palenta. Ajmo ovako, raskupusala sam kutiju. Palenta koju sam uzela u DM-u, na onom njihovom delu gde inače prodaju hranu. Ovo je bilo baš jako ukusno, međutim ostalo mi je jako malo i mnogo je dugo nisam koristila. Onda mi je palo na pamet, sećate se prethodnog nekog vloga gde sam spremala palentu, pa onaj jednodnevni vlog predrođendanski. Tad sam, baš mi se jako jela palenta, posegnula sam za ovim kad vidim da se onako već ukvarila, ali bukvalno je ostalo eto, samo za još jedno spremanje i rekao bacit ću to, uzela sam novu, ali ova mi je bila baš jako fina, uzet ću je ponovu, nisam se setila kad sam išla posljednji put u DM. Bronhi. Neko mi je rekao da pročitam na internetu da se u bronhi i u negrobombonama nalazi neki sastojak koji nije baš dobar po hormone, ako se dobro sećam. Nisam još uvijek iščitavala o tome, ali definitivno sam ih smanjila. To jest nisam ih ni ranije, ne znam koliko jela, možda 3-4 u toku dana, ali verovatno i to mnogo. Ali eto, smanjila sam ih, možda uzmem jednu ili dve u toku dana. Pasta. Nisam ljubitelj ovakvih stvari iz kesice mnogo. Znam da je to hemija i stvarno maksimalno izbegavam. Međutim, ovu sam, dok sam čekala da mi se nareže neka, ja mislim šta je ono bila, neka kobasica, čajna ili tako nešto, stajala, čekala i videla ovo da stoji na rashladnoj vitrini. Pasta sa sosom od zelenog povrća, 9 različitih vrsta povrća, rekao ajde da vidimo šta je to. Podelila sam na 2 puta, spremala sam sa špagetama, onako, nije nešto na šta sam navikla, definitivno je malo nešto drugačije, ne znam šta bi rekla, morala bi još jednom da probam da vidim, onako da formiram, baš da li mi se sviđa ili mi se uopšte ne dopada. E, ovo je omiljeni napitak, bukvalno, više ga volim od onog iz DM-a, ali ovo je od soje. Soja vanila, plant-based, kaže da je izvor proteina i izgleda ovako, vi ste mi preporučile, ja ne mogu se setim, neki napitak sa bademom, to jest od badema, međutim, ovo mi je stvarno jako ukusan, sad sam ga ponovo uzela i trošim, to jest ne sva trošim DM-a pa ću da pređem na ovaj. Čini mi se da su ovo pločice iz Lidla, ispravite me ako grešim. Jean-Pierre je brand, mislim da jesu zato što su ovo tanje pločice, tanje su od onih iz DM-a i ove su mi se više sviđale. Čini mi se da su to te, ali sam ih totalno nešto batalila u posljednje vreme, kad sam ih jela, skoro, ja mislim, sa onom paštetom iz DM-a. Eto, ako se dobro sećam, ako ne, izvinite me. Ok, imamo i stvari koje ćemo debelo da iskritikujemo. Sačuvala sam ovaj kesu od ovog voćnog miksa. Da vam kažem koji ja volim iz Lidla, zato što ih ima dva, dakle ima dve vrste. Uvek biram ovaj koji ima i čini mi se da su ovo ribizle, dakle ove sitnije voćkice. A taj drugi koji sam uzela nije mi se dopao zato što su prekrupne su voćke, nekako volim kad ima svih veličina tih bobičastih voćkica, pa kad recimo pravimo onaj lava cake da bude onako
dekorativnije, a i nekako više mi se sviđa ovaj miks, tako da samo sam jednom uzela taj drugi i nije mi se dopao, tako da ga više ne kupujem. Ovo su klasika ovsene iz Lidla koje volim i kupujem. Posljednji put ću pokazati ovu tefteninu pa će proći neki mjesec do sljedećeg pokazivanja. U pitanju je bio tefteninina, omiljena što se tiče svega i ukusa i kako se lepo kuva i kako ostaje kompaktna, stvarno mi se najviše sviđa. Ima 500 grama, a košta 300 dinara. Zavisi koliko jedete i koliko vas jede. Obično, ako jedem sa Igorom, to je vikendom, ja jedem po 80 grama od ovoga, nekad mi i to bude previše, zavisi koliko sam gladna, ali svakako ne više od toga i onda, eto, podelite koliko, za koliko puta imam za koristiti, znači 6, jel? 6 puta 8, 48 i ostanem još malo više. Sam lupila. Ćao, poz matematiko. Ok, ovo, znate da mi je omiljeno piće, kad su u pitanju, eto tako malo neki skuplji napici ovog tipa, ovo je iced tea konkretno. Da živim u Americi, samo bi ovo pila, verovatno, Arizona, ovi mi se posebno dopao sa, kaže da je sa ukusom breskve, ali je baš bio divan ukus, uzela sam ponovo. Čini mi se da sam uzela ponovo, zato što su i dalje bili na popustu u demo kad sam bila, tako da ovaj, preporuka, probajte bar da vidite, 150 dinara su na popustu. Ove šumeće tablete sam jako rado iskoristila, u pitanju je Beroka, ima 15 tableta, ukus naranđe i čini mi se da je ovo, ako se dobro sećam, multivitamin, ovo mi je donela mama iz Nemačke, uopšte nisu bile jeftine. Donela mi je dva pakovanja, mislim da su ta dva pakovanja bila 20 evra. Tako da ovaj, nisu jeftine, znači da je jedno 10 evra za šumeće tablete. Bože, sad se kontam da nisam baš normalna. Voćni jogurt i kako bez toga. Sačuvala sam jedan. U pitanju je Lidlov voćni jogurt. Dragon fruit and lime. Čini mi se da mi se ovo sviđalo. Neobičan je ukus i onaj drugi koji sam probala bio neobičan, ali mi se ovaj više sviđao, taj sam bacila. Mislim, ovaj poklopac nisam sačuvala. E, ovo je ta pašteta iz DM-a sa povrćem. Ovo mi je bilo super i to ću kupiti ponovo. Htela sam, međutim, zaboravila. I imam još nešto što se tiče hrane. U ovoj je kesi. Krećemo da se širimo. Ovo je Igorova poslastica, znate da ovo kupujem u Lidlu kad ih ima. Dvopek koji je zapečen i začinjen nekim raznim začinima, a što se tiče začina preovladava beli luk, fantastičnog ukusa, stvarno je to Igor kad nema hleb uzme ovo i jako, jako mu se sviđa. Himalajska so, uvek kupujem himalajsku so, to mi je neka navika. I ovo su, da mi se prosulo, ovo su, kako se zovu, rice snacks. Ovo bi trebalo da budu kao tipa čipsa, dakle nisu za sad, možete naravno i za doručak da jedete uz nešto, ali pošto su sitne, ove kao pirinčane galetice, to jest manjeg su prečnika objema u stvari, to kao snack bi trebalo, dakle kao grickalice, međutim nisu mi se dopale, nešto su se jako brzo i ubajatile, tako da nemam pojma, sa ukusom paradajza, ne znam, bile su deblje, ja jednostavno nisam fan tako tih nekih debljih stvari, što god se deblje seče, ja nisam fan. I kako bez Nescafe, uvek miksam dve kafe kad pravim sebi, stoga i ovog puta se dešava isto. Jao Bože, šta da kažem za ovaj napitak, ovo izbjegavajte u širokom luku kao da je, ne znam, zarazna bolest, ne dao Bog. Zeznula sam se i inače kad nađem nešto da mi odgovara ja se hvatam za to i ne isprobavam mnogo, međutim znate da je onaj napitak iz DM-a od vanile bio u nekoj nestašici, verovatno nisu imali uvoz. I šta ću, ja sam tad krenula eto tako da isprobavam razne neke napitke, pa se tako zeznuh i uzeh bio, ovo je znači nije Deleze, ali je Maxijev, u Maxiju sam ga samo vidjela,
Pa jeste, Deleze, jeste. Deleze proizvodi. Dobro zapamtite ovaj tetrapak. Toliko je gadno, toliko... Znači, kad se setim samo mog osjećaja kad sam prvi put probala svojim oko, kad sam prvi put probala kafu sa ovim, ja sam natrpala, i naravno curenje nosa, natrpala sam onaj ekstrakt od vanile da bi mi ubilo, pa to bilo još gadnije, jao, daleko bilo. Ja sad vidim da ga ima na dnu, znači da se zgrudvao, daleko bilo. To bi bilo od mene ne, jedno veliko ne, i nemojte da kupujete, nije to sad stvar ukusa, ovo je i gorko i ostavlja neki aftertaste i jao, strašno je, znači eto, ako mi verujete na neku reč, zaobilazite ovo, meni je ovo stvarno ukusno, sad koliko je zdravo, to je diskutabilno, ali to je to što se tiče od hrane i sada ćemo da pređemo na... Pa hajde recimo hemija, pa ćemo na kraju da pređemo i šminku i kozmetiku. Gdje ću sad s rukama? Hajde da krenem od ovoga. Još jedna destilovana voda potrošena iz DM-a za peglanje. Koristimo vodu za peglanje. Jako mi je zgodno ovo pakovanje, ima 2 litre. Uopšte mi ne deluje da ima 2 litre, tako je nekako kompaktno, stavim tamo u te posljednju policu koju imam u ormaru, na to držim, to jest tu držim i baš mi je onako nekako zgodno uklopila mi se u taj deo. Mislim, destilovana voda kod destilovana voda, ali eto, specijalno mi se dopada ova boca za to i kasnije ja iskoristim za nešto, naravno čepove sakupljamo za reciklažu. To će se desiti sa ovom flašom, alkohol, naravno, kako bez alkohola, imali smo ga i ranije, a sada je to must have, tek pogotovo, da li se to slaže. Kokolino Intense Fuzija Fuskija Passion, ovo je omekšivač koji baš volim da koristim. Imala sam ih nekoliko i dalje ih imam nekoliko i trošim sve podjednako i zato se retko u posljednje vreme nalaze deterđenti za pranje i još jedan je, to jest jedan je i danas u potrošenim proizvodima, ali nekako koristim sve redom i oni se ravnomerno troše, pa eto tako došao na red jedan za potrošene proizvode, ne znam više nigde da se stavljam, ok, to je palo. Ajde ovako, 2 deterđenta imam, ju, pa divno. Jao, hello, ovo zamirisa preko boce. Jao, fenomenalno miriše, čekajte. Kao da sam na nekom polju cveća. Kako se i zove? Fiori di Primavera. 100% je prirodan, ovo su deterđenti koje zvanično možete da kupite samo od nas u zemlji, dakle mi smo jedini prodavci u zemlji gdje možete da kupite hemiju koju stalno reklamiram i pričam o njoj jer je fenomenalna i više ne moram ništa ni da pričam, već stalne mušterije imam što se tiče te hemije. Ovi deterđenti su, što se mene tiče, prilično isplativi zato što su izuzetno koncentrovani, dakle bukvalno su kao puding, ne onaj čvrsti puding, ali daleko od tečnog, dakle baš ta neka gusta formula. Meni je ovo dugo trajalo, mada sam u isto vrijeme trošila i plavi, ima ovakav i plavi i on mi je uskoro pri kraju, a možda je bio i prethodnim potrošenim proizvodima, ne znam, moram da provjerim. Kao što sam rekla, 1,9 litara. Kad sam ja ovo dobila? U stvari, ovo je deterđent koji sam ja dobila na testiranje i na probu, isto vrijeme kad sam dobila i mošus, i to su bila prva dva proizvoda koje sam probala i imala dodirnu tačku sa ovim proizvođačem i tad sam se zaljubila, prenela sam vam utiske i onda ste se i vi zaljubili, želele da probate i tako je u stvari krenula prodaja, a sada je prodaja preko firme, tako da eto, što se tiče ovog deterđenta konkretno, možete da ga koristite i za pranje dečje garderobe i za bebeću garderobu, za sve temperature, ekološki je, šta reći, nego probati, jel tako? Ajmo ovako. Ajde, kad sam već krenula s ovim sredstvima, evo je hemija, ju, ovo leti na sve strane, poklopac nije dobro zatvoren. Malo mi je na ustima ostao.
Šta da kažem o ovom sredstvu koje je trenutno prazno? Inače, da nije prazno, unutra bi bila roze tečnost. U pitanju je sredstvo koje se zove Decalbril. Hvaljeno i hvaljeno sredstvo protiv kamenca, uništava kamenac u roku od odmah. Ovo me čak nije potrebno ni da deluje. Ja vrlo često, kad nemam vremena da nešto mnogo čekam da to stoji, mada inače ne treba da se čeka dugo, ja to poprskam, dok ja to brišem i razmazujem po sudoperi, slavini, šta god da čistim sa ovim, kamenac već skinuo. Tako da je ovo jedno fenomenalno sredstvo. Ima 750 ml, isto mi je dugo trajalo, jeste koncentrovano, ja ga ne razblažujem, a mislim da može da se, da, može da se razblažuje. Uvek imate uputstvo pozadi za, imate uputstvo za upotrebu, fenomenalno, kao što sam već rekla, ovo su profesionalna sredstva, ne možete ih nigde naći. Stalno me pitate gde mogu da se kupe, koliko god da sam ponavljala da mogu samo kod mene da se kupe, od kako znam za njih. Ovaj, eto i sada da ponovim, da imate u vidu još jedan alkohol, okej, trošilo se alkohola. Somat, nemam što mnogo da kažem ovim tabletama za pranje sudova, mašinsko pranje sudova, meni su super, nikad mi ništa nije ostalo neoprano, šta više, škripi sve koliko je lepo oprano. Formil, hajde ovo mogu sada, mislim, nije mi se dopalo, nemoj kažem da su kao... Nije mi se dopalo kao na primjer onaj napitak, ali ove formilove maramice za beli veš, koje bi zapravo trebalo da ubijaju neko sivilo, ja stvarno nisam primetila da ovo nešto radi, eto, ako vi jeste ili ako ste, znate za neke koje rade, ja ubacujem sodu bikarbonu svakako kad perem beli veš, taj koji se iskuvava i onda nekako, ne znam, bukvalno nikada nisam videla pointu ovoga. Tako da on, niti mi se sviđa, niti ne, više ih neću kupovati. Potrošen deterđent za pranje sudova u divanje. Beach Breeze, ovo sam koristila dakle par mjeseci unazad. Volim ove iz DM-a, to su mi omiljeni, znate da to učim još iz Niša, moja mama ih je kupovala, tako da sam ja nastavila. Ove su sa limunom, mislim da sam za ovo rekla da ništa posebno, onako, zavisi. Kao da je jedna jača, druga nije, treća jeste, ne znam kako bi opisala. Osveživač ili ti, pa da, baš je osveživač za mašinu za pranje suđa. Kaže da ima dva u jednom i da se bori protiv tih nekih neprijatnih mirisa koji idu iz mašine. U principu jači su mi ovi drugi koje sam uzela, oni su, ja mislim, jabuka ili tako, roze su, ovi su bili žuti. Obično limun jako volim kad je u pitanju osvežavanje i uvek bude dobar izbor, ali eto, u ovom slučaju, not really. Potrošene još jedne palomine maramice, ovo mi je stajalo u spavaćoj sobi. Uvek na svom noćnom stočiću moram da imam maramice, meni često ume da curi nos, nekad ako budem gruba u trenšenju nosa, ume i da mi prokrvari zato što sam sivonja, da. Tako da uvek maramice i u dnevnom boravku ih imamo također. I ove su, nemam pojma, šta kažem ove, nisu bile loše, jedino što mi se kod njih nije dopalo, miris je lep. Jedino što mi se nije dopalo, suše se čim ih izvučete. Znači, jedva stignete malo nešto da brisnete sa ovim, stoga, pa i ne dopadaju mi se onda u tom, jer nije sad namena toliko da mirišu, koliko da čiste, a obzirom da se tako brzo suše, neću ih više kupovati. Kupljene su u Disu. Da, evo ih, piše Disi, znam da su nešto bile ekstra jeftine, mislim da su bile ispod 100 dinara. I na kraju svećica koja je dogorela i obgorela potpuno. Ovo je sveća koju sam uzela u DM-u, ne sad ovu novu godinu, nego za prošlu novu godinu, tako da imam za dekoraciju. Prva sveća koju imam, ako ne računam Yankee Candle, koju sam kupila ovde, Yankee sam kupila u Americi, zato kažem prva koju sam kupila ovde, da je ovako cijela obgorela. I tako se sećate tih mojih postova novogodišnjih, a vezanih za pastel, stalno su se svećice nalazile na tom nekom delu ispod jelke gde sam fotkala proizvode, na to će me podsjećati ova sveća. I ovo je nekad bilo jako teško podići, sada i ne baš, formil od 5 litara, najzad mu je došao kraj, ne pamtim kad sam ovo kupila, pojma nemam, znam samo da sam se namučila dok sam podigla ovih 5 litara deterđenta, znate da volim formil. Lep mi je, vidim samo miris,
Da, bio je lep, ali mi se mnogo više sviđaju oni manji. Evo, pa to je ono što kažem, da su mi nekako manja pakovanja uvek koncentrovanija. Pa mislim da neću više uzimati ovako veliki deterđent. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče proizvoda od kozmetike, to jest ne od kozmetike, kozmetike za kuću, od hemije za kuću i stvari za kuću. I sada na kraju da pređemo, to jest da pređemo i šminku i kozmetiku, to jest šminku ako ju uopšte i ima, obzirom da se nisam nešto mnogo šminkala u prethodnom periodu. Jeste, najmanja kesica, to jest torbica, uvek je sa kozmetikom i sa šminkom. Trošim ja to nekako, ali uvek najviše ima hrane, činjenica. Sad ovdje sam, dobro, imala sam i napitke, jesam. Htjela sam da kažem, imala sam uglavnom hranu bez napitaka, nešto mnogo, ali bilo je. Pa hajde da krenemo od stvari koje su mi se sviđale, recimo. Afroditina kupka, moram da kažem, najzad potrošena, samo zato što ja ovakve mirise, kao što je miris ove, najviše volim, iskreno koristim preko leta i ovo me sad poteća na leto, a onda sam se njom tuširala i u decembru i u januaru i bila sam u fazonu, baš mi sad smara, nekako zimi više volim da koristim neku vanilu, tako nešto, neke malo toplije mirise, po znacima navoda ako znate šta su ti neki topli, cozy mirisi, što ovi svakako nije, osvežavajuće. Naranđ, eto, miris naranđe, mada sam imala utisak da ima još nešto, ali očigledno da ne. Još jedna potrošena pasta i ovu sam ubacila po stoti put, više neću ni ubacivati, međutim baš sam željela da vam kažem zašto mi se sviđa ovo pakovanje od 75 ml. Uglavnom kupujem od 100, nekako to naravno najduže traje, međutim svidjela mi se ovo malo pakovanje, jako sam tad bila zašto uzmem malo, ajmo veliko, ali nije se tako brzo potrošila, jeste naravno brže nego pakovanje od 100, ali na kraju svih krajeva vrlo brzo smo onda kupili i drugu i onda tako imamo mogućnost da eventualno probamo i nešto drugo, a sad smo uzeli neku zelenu i isto je jako fina, tako da eto, možda nastavimo da praktikujemo da tako isprobavamo te manje paste, manje mililitraže. Inače ovu koju uglavnom u 95% slučajeva kupujemo je Max Fresh Cooling Crystal, tako da eto, to je naš izbor paste. Dalje, i ovo me tako seća na novu godinu, u pitanju je Velnea sapun, tečni sapun za ruke. Ovo je bila limited edition i kupila sam ovo u Novom Sadu, čini mi se u Bigu u Liliju, da, obzirom da Lilije brand, novogodišnja slatka ambalaža. Isti ovakav sapun sam dobila i od drage Kristine, pratiteljke, koja mi je poslala poklončić za novu godinu. I tamo super, obzirom da mi se, bože moj nos, obzirom da mi se svide ovaj sapun, za razliku od nekih drugih velnenih koji mi se nisu baš dopali, bili su mi jako, jako blagi, za moj ukus ovaj je fin, tako da eto, možda ga sačuvam za sljedeću godinu, da mi bude onako u nekom novogodišnjem raspoloženju. O ovom proizvodu imam nešto više da vam kažem, jer sam otkrila sam toplu vodu, da promenim bateriju, to jest memoriju, pa se vraćam. Htedoh reći da ispraznim memoriju, ne da promenim memoriju. Da, proizvod koji sam do posljednjeg korištenja koristila kako i treba, a to je kao peeling. A onda sa posljednjim korištenjem rekla sebi, čekaj, što ne bi malo pustila da ti odstoji na licu. Žene, ljudi, devojke, deco, kako god, obzirom je prirodna kozmetika, mogu svi koristiti. Ovo je peeling od jagode, od brenda Artsap, koji ja obožavam, znate da sarađujem sa tim brendom. Izgleda ovako unutra, tu su prave one semenkice jagode. Ova stvar, pre svega kao peeling, je fenomenalna, ne moram da pričam o peelingu. Prirodni peeling je posebno lepa stvar i fina stvar, gdje stvarno vidite razliku između industrijskog i prirodnog. Međutim, ovaj peeling kao maska, koji sam ja držala možda nekih 15-20 minuta, možda i pola sata, obzirom da je prirodna, nisam imala bojazan kao ok, moram tačno 15 minuta. Kako mi je lice bilo posle toga, uradit ću samo ovo. To je toliko bilo mekano, znači
kao, ne znam, bebina guza. Bukvalno tako, kad uporedite tu neku bebinu kožu. I eto, setila sam se da ostavim da mi malo bude na licu, nisam odmah isprala. Raspametila sam se, ali bukvalno sam se raspametila. Ako uzmete neki peeling od Art Sapa za lice, obavezno pustite da vam... Znači, pre toga sam ja to ispeelingovala. I onda pustila da to odstoji. I to ću od sada da praktikujem kad su u pitanju prirodni peelingi za lice. Velnea maramice, znate da ih volim. E sad ja ovdje kopam da vidim šta se meni sviđalo, da ne bih promašila i ubacila nešto što mi se nije dopalo. Ovo je jedna od stvari koju sam rado iskoristila i jedina krema koju sam koristila preko leta, obzirom da ne podnosim stvari za ruke, mazanje ruku preko leta, ali vidite po tome koliko je upropašćena bočica. Znači, vidite na što ona liči, ona cijela se iskrivila, jadna. Volare od brenda Kozmetika i Parfemi, to jest Volare je brenda, Kozmetika i Parfemi je sajt na kome možete naručiti. Kremica je lagana, fina, prepovoljnima, 100 ml, jako lepo miriše. Igor je također volao da koristi ovo i njemu uvek prespem kremu za ruke u neku manju bočicu da može kad poželi. Inače, ova mi je stajala pored stola i mazala se pored stola, pored kreveta i mazala sam je pre spavanja. Dalje. Da li su ostali samo proizvodi koji mi se nisu dopali? Ne. Jao, da li je ovo bilo? Ne, ovo sam definitivno pre relativno skoro potrošila. Imam dve stvari koje su mi se sviđale. Hajde prvo ovo. Sećate se ovoga. Godinu dana i nešto kasnije. Ja sam potrošila ove kapi koje imaju 30 ml kad sam vidjela ovo pakovanje koje mi je stiglo, dakle, decembra pretprošle godine. Ne ove, ne prethodne 2020. nego 2019. Ja sam rekla šta je ovo, koliko ću ja po tome moći iskoristiti. Godinu dana i jače. Verujte mi, bukvalno bez preterivanja, godinu dana i jače. Naravno da se ovo ne koristi svaki dan. Koristi se posle pranja, to su ljubičaste kapi za ubijanje žutila. Nemam što da kažem, morate da probate. Jedna od retkih stvari koja deluje kad je u pitanju ubijanje žutila. Da li treba nešto da pričam više o ovome ili sve znate kad je u pitanju, kad su u pitanju, obzirom da ih ima više, dakle, nožina, Sparkle, Bojana Sparkle serum za lice. Ovo je konkretno biserni prah, serum za hidrataciju lica, 100% naravno prirodan, mislim, ne moram da pričam uopšte. Bojanini serumi su nešto posebno i zaista morate da probate da biste vidjeli šta mislim pod tim da su nešto posebno. Navukla me je iskreno i razmazila me tim serumima, tako da očekujem ono za uvek da koristim serume za lice. Fantastični kao baze, ponovo ću napomenuti. Ako koristite ovo, neće vam trebati baza za lice, osim ako to nije baza za, recimo, popunjavanje pora. A ako vam treba nešto na što će se i puder lepo uhvatiti, prava stvar, bilo koji serum od Bojane. Imam ih nekoliko, samo da ih izvučem. U dnevnom boravku su mi još tri, obzirom da sam danas fotkala. Fotkala sam, e pa super, obzirom da ćete gledati ovaj video pre završetka nagradne igre, taman ću vam pokazati šta možete da osvojite, opet ja i moj nos. Dakle, ovo su prazne ampulice brenda Marti Derm, a ako me pratite na Instagramu, onda ste mogli da vidite da sam juče objavila jedan lep post koji je vezan upravo za ove ampule. U pitanju su ampule koje se zovu Photo Age i tamo sam malo više napisala o njima, dakle, čemu služe, šta one sadrže, protiv čega se bore itd. A dobra vest je što će jedna od vas moći da osvoji taj set u kome se nalazi 10 ampula za lice i da uživa u ovoj preluksuznoj formuli. Ja ne znam, znači, meni je ovo toliko lepo. Ja ne koristim više ništa za lice uveče jer koristim samo njih. Dakle, u ovoj ampuli, u to malo što uzmete za lice, vi ste nahranili svoju kožu potpuno, dakle, ništa vam bukvalno neće više biti potrebno i namjerno ostavljam samo njih, ništa preko toga, da bih vidjela kako deluju. A što se tiče, sam se zadihala, Bože, što se tiče njihovog dejstva i u stvari čemu one služe, eto, čisto da znate ukoliko želite da kupite,
Obzirom da ja ovdje imam jednu flekicu, već sam pričala o tome, danas je to pokrilo šminka, sve u svemu imam jednu flekicu od sunca, koja se posle prošlog leta čini mi se malo povećala. U favoritima ste gledale da koristim Marti Derm stick, korektor u stiku, koji je također znači za ubijanje te pigmentacije, dakle za te flekice koje su nastale od sunca. Ove ampulice u dogovoru sa uvoznikom brenda, ja sam se dogovorila sa njom, to jest pričala smo o tome šta bih ja mogla da probam konkretno i ona je meni preporučila taj stik, obzirom da imam samo jednu flekicu, a inače da imam više, mogla bi da koristim dnevni noćni program, bože uguših se, koji se sastoji od dnevne i noćne kreme, ali pošto kažem imam samo jednu, nije bilo potrebe, tako da sam ja krenula da koristim stik i njega koristim ujutru i uveče, a ovo koristim samo uveče. To što ove ampule rade, u stvari u saradnji sa tim stikom, poboljšavaju to dejstvo nestajanja te fleke. Dakle, deluju tako što se bore protiv te pigmentacije, također imaju visoku koncentraciju vitamina C, pa se bore i protiv generalno pigmentacije na licu. Odlične su za hidrataciju, što apsolutno mogu potvrditi. Ovo je kao neki luksuzan serum u ampulama. Ne znam, ja sam oduševljena kako ovo radi. Ovo su mi prve ampule za lice koje koristim. I ni manje ni više nego Marti Derm, španski je brend, to sam već više puta rekla. Još nešto sam htjela da vam kažem vezano za njih. Da, u njima se nalazi sastojci koji vas u stvari štite od štetnih uticaja. Dakle, od prosto tih nekih zagađenja koja postoje i u vazduhu, a i od ekrana, kompjutera i tako dalje. Stoga velika preporuka i eto, učestvujte u nagradnoj igri jer je sutra izvlačenje i baš jedva čekam da vidim ko će da ih dobije. I da vidim, ovo je posljednja stvar koja mi se kao sviđala, nije kao nego mi se sviđala, ali ću vam reći, aj ovo curi, strašno, sve mi je naopačke. Dakle, sećate se ovoga iz nekih noviteta iz Amerike, ovo sam uzela po preporuci Jaclyn Hill koju zaista verujem. Verujem i u toliko pre što je imala onaj debakl sa ruževima koji su bili ubuđani i nebitno, mislim ta priča je davno prošla, mislim da je to bilo pre 2 godine. Međutim, od tad, obzirom da je izgubila poverenje kod pratilaca, ona je od tad krenula zaista da daje fenomenalne preporuke. Verovatno se plašila da jednostavno neće povratiti to poverenje. I zaista ju verujem kad kaže da je nešto dobro, sve što sam uzela njenu preporuku mi se sviđalo. Ova stvar je fenomenalna za to što radi, dakle za to što treba da radi. Ovo je osveživač i dezinficijens za usta i naravno za zube, za desni. Vidite kako se nalaze dva kanalića. I kad nagnete, nasipate, od oba izlazi, mislim da je jedna tečnost plava, jedna zelena, to se meša, pa baš kao što je ovdje prikazano, i sa ovim ispirate usne. Ovo je toliko jako i toliko je delotvorno da ja osjećam ceo dan, bukvalno kad sa ovim isperem usta. Međutim, ne dopada mi se ukus baš ovoga. Sad, ko te pita da li se sviđa ukus, to uopšte nije da ti bude ukusno, niti se pije, niti se jede, jel tako? Tako da je to jedino to, malo mi je specifičnije, ali sam ovdje navikla na sve te neke blaže, pa onda zato mi se možda ovaj ukus ne dopada. Inače, miris je lep, sve, dakle, super radi, samo kažem, eto, meni ukus se nije dopao, ali to apsolutno nije bitno, jer se ovo promućka koliko piše, 30 sekundi. Nije ni bitno, mislim, piše svakako, neću sada da tražim. Ispljunete i ćao poz. Tako da, eto, to bi bila stvar koja je jako delotvorna, ali nije po mom ukusu ukus. Dobro, ajde kad smo već kod zuba. Najnovija stvar koju sam iskoristila, ja stvarno ne mogu da procenim da li ovo radi ili ne. I mislim da sam jednom davno probala nešto što je tako bilo za izbjeljivanje, pre ne znam koliko godina. I onda sam se tako trudila da vidim i ništa nisam vidjela. I to je verovatno zbog toga što prirodno imam belu gleđ i ne može belje od toga da su prirodni zubi, ne znam.
Sve u svemu, zašto kupovati ako ću se razočarati? Evo, vi recite, ali meni su moji zubi uvek isti. Sve u svemu, išla sam kod zubara skoro na skidanje kamenca i na poliranje i zubarka mi je preporučila da ako želim da izbeljem zube, pa reku, što si mi to preporučila, jer su mi zubi požutali, ne razumem. E, kao sad je pravo vrijeme, posle skidanja kamenca, poliranja, i imaš neke 7, piše na njima, White Smile se zovu, kao uzmi, koriste se 7 dana, i onda se pravi pauza i kao super su. Ja uzih, iskoristih 7, nemam pojma, mislim, stvarno, mislim da ovo neću više kupovati, nikad ne reci nikad, ali zašto? Veliko razočarenje i nisam sigurna 100%, obzirom da sam kupila isti ovakav, samo onaj moj omiljeni argan. U pitanju je Kratons šampon, ako me pratite duže znate da sam nekada imala saradnju sa njima. I oni su mi tada poslali argan liniju koja je u zelenom pakovanju, fantastična je bila. I ja pamtim kako je taj šampon radio, kako je izgledao. Kako mi je kosa bila posle njega, pre neki dan sam počela ponovo da ga koristim jer sam ga kupila jednom prilikom u Univer Exportu u promenadi. To više nije ista tečnost, dakle sad je potpuno bela, nekad je bila, čini mi se, providnjikava kao nešto svetlo, svetlo belo, mnogo je gušći i nisam primetila da je nešto uradio u mojoj kosi. Ne znam da li je to samo umišljaj. Možda da bude umišljaj ako sam u nešto bila toliko zaljubljena. Dok što se tiče ovoga, ništa, nemojte da bacate pare. Keratin Pro se zove, ništa tu nema od keratina, nažalost. I nećemo se više družiti kad sam ja u pitanju. Dalje. Ne. Znači ne, nikako. Mislim da je dovoljno da kažem da micelarna voda koja je namenjena za skidanje šminke sa lica, očiju i usta ne sme da peče oči. Da li sam u pravu? Ako nisam, slobodno pišite, komentarišite ispod. Meni je ova micelarna voda jako, jako smetala. I sad kako ako dođe u kontakt sa okom, mora da dođe u kontakt sa okom ako želim da skinem maskaru i šminku sa očiju, a obzirom da ne želim da to skinem 100 godina, ja naravno kupujem micelarnu vodu i uvek kupujem onu Garnierovu koja mi super odgovara. Međutim, šta se nalazi u ovome ja ne znam, dakle, posle prvo korištenje, sećam se, mene su oči pekle, znači meni je bilo toliko ljuto i toliko su mi suzile oči, odmah su mi pocrvenele i sad kad pričam o tome kreću mi ono suze. Mislim, suze u smislu, suze mi oči, ne plačem, nikada više. Što se mene tiče, ja sam je iskoristila za brisanje svočeva sa ruku, kad smočujem pastu ruževe i za to mi je služila. Dakle, ne veliko nešto se mene tiče, nikako. Mislim, skandal da te peku oči od nečega što je namenjeno za oči. Šta znam, da mi se ovo sviđalo ili ne? Ne, recimo nisam primjećivala da nešto radi. U pitanju je Sien sprej za zaštitu kose od toplote. Ovo je kupljeno u Lidlu. Iskreno, jednom prilikom mislim da sam i rekla da nisam sigurna da li te stvari kao za zaštitu od toplote, kako to radi? Kako možeš zaštititi kosu koja fizički dođe u kontakt sa presom, fenom, figarom, čime god? Sada koristim DM-ovu i čini mi se da je bolja nekako, vidjet ću do kraja, par puta sam je samo koristila, obzirom da sam ovu skoro potrošila i ta mi je nova, pa vidjet ćemo do kraja. I da li je ovo najveći, ne, sve ovo što je ne deli prvo mjesto, ja ovdje imam još pola, tako, malo manje od pola, u pitanju je VZK najgori pantenol na svetu, znači ovo. Da ću moći da demonstriram. Čekajte. Ne može to da... Ja, super! Gledajte ovo. Šta je ovo? Dakle, šta je ovo? Kad hoću da iscedim ovaj pantenol, meni izađe gomila nekog odvratnog ulja. Znači, šta je ovo? Ne.
I to bi bilo to. Apropo pantalona koji sam zavrljačila iza i koji ide odmah u kantu, poklopac ide na reciklažu, nijedan Pantenol mi nije bio takav, niti mi je takav. Dakle, oni koji kupujete regularan u apoteci, nikada mi se nije desilo da najpre izađe litra neke masti, ulja, šta god, ovo jeste mast, ali i ovaj drugi koji koristim je također u obliku masti, nikada se nije desilo da se toliko ocedi ta mast. Znači, ja treba da iscedim celu bočicu, tubu, kako god, da bi došla do Pantenola, zapravo i do te kreme ili do masti. Tako da, jako mi je... Gadan mi je, inače više ga nikad neću kupiti, ali sve u svemu to bi bilo to. Nadam se da mi se video dopao, znate da sam uvijek brutalno iskrena, pa kome se to sviđa, sviđa, kome ne, move on. To bi bilo to, nadam se da će sutra biti video također, obzirom da kad vi ovo gledate, ja idem na jednu zanimljivu stvar. Vidjet ćemo kako će to proći, držite mi palčeve. Pitala sam vas na Instagramu da li želite da snimam dnevni vlog, kao onaj predrođendanski, pa da to možda izbacim sutradan, dakle u nedelju, od kad vi gledate ovaj video, ali vidjet ću još taj kako. Još onako ne znam, svakako ću da snimam jedan dnevni vlog, sad da ću ga izbaciti, ne znam. Sve o svemu, hvala vam mnogo na gledanju, pretplatite se na kanal ukoliko niste, učestvujte u nagradnoj igri, 9 predivnih nagrada, od kojih su neke i u vidu više nagrada. Dakle, evo, što se tiče konkretno Sparkle, vidim ovdje sad Sparkle serum, što se tiče Sparkle dobijate serum i kremu. Što se tiče Art Sapa dobijate naš predivni sprej, dakle kolaboraciju. Serum za usne i čini mi se da je peeling za također novogodišnje holiday kolekcije, peeling za lice i tako dalje i tako dalje. Mnogo lepih nagrada. Evo je jedna ovdje. Pozdrav Tijana, ako gledaš, ajde ovako. Ako gledate moje storije, onda ste ovo već vidjele. Ako ne, ide sa sljedećim vlogom, ali onim nedeljnim. Tako da zapratite taj profil koji se zove Ljiljkine iglarije. Ostavit ću vam ovdje ispod link. I naravno kako se tačno zove, pa pogledajte šta rade i čime se bave. To bi bilo to, ja vas pozdravljam i do gledanja. Ćao!